Imamo našeg sledećeg gosta, muftija Mustafa Jusuf Spahić, je sa nama na vezi, jer nekako želimo da budemo tu i sa našim gledaocima, prijateljima i rođacima koji su, koliko juče, danas počeli taj svoj mesec koji se zove Ramazan, a želimo da im čestitamo, želimo da ih podržimo, želimo da saznamo, želimo da shvatimo, želimo koliko za nas i za njih da svi budemo bolji, jer jedino tako možemo da pronađemo put kao onome što se zove srećnija budućnost. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli, hvala vam na vremenu koje nam posvećujete. Da. Čuli ste me šta sam rekao. Ja pričam nekako na vi i kada je post u pitanju, a evo sada i kada je Ramazan u pitanju, ali želim da shvatim, želim da budem bolji, želim da nekako podržim i prijatelje i rodbinu i sve one koji evo sada sebe stavljaju u poziciju, kažu da se malo pročistimo, da sebe napravimo boljim i da se pridržamo onoga što se kaže u preporuci da prođemo kroz ovaj mesec. Kako to izgleda kod vas i šta to zahteva u ovom mesecu Ramazana? Pa evo, ovaj mesec Ramazan je najvažniji mesec, što bi rekli malo pre ovi što su nam pevali divno, ovaj masterpiece. Bravo, hvala. Da, tako da ste dobro ovako izabrali numeru, jel, koja će biti prethodnica ovome. Što se tiče meseca Ramazana, to je mesec u kome je Bog objavio poslednju objavu, poslednje uputstvo ljudskom rodu, uputstvo za život, ono što bi trebalo nas da vodi kroz život kao stvorenja Božija, jer za sve što je stvoreno treba da postoji uputstvo. Tako za ljudski rod uputstvo su Božije knjige koje su nam date. Poslednja Božija jeste Kur'an, koji razdvaja istinu od neistine, koji čoveku daje smiraj, koji u svakom momentu i kada misli da je preopterećen, seti se ajeta, seti se citata iz Kur'ana koji kažu nećemo vas opteretiti više nego što možete. I onda tu se pokazuje onaj ko veruje Bogu i razlikuje od onoga koji ne veruje Bogu. Mi kao Božja stvorenja treba da se zalažemo, treba da ovu zemlju koju smo u amanet dobili od Boga, da to nije naše vlasništvo, da je to nešto što je vlasništvo sutrašnjih generacija u odnosu na nas i tako do sudnjega dana. Mi moramo da budemo svesni toga da nije zemlja ta koja nam je data za svagda, već nam je data da je na korišćenje. I isto tako i ovo zdravlje koje imamo dok ne obolimo, dato nam je do određenog momenta. Isto, znači, kada je u pitanju post, sam on nije samo post u smislu nutricionizma, stezanje od hrane i pića, već jednostavno jedna potpuna abstinencija od činjenja i mišljenja i razmišljanja na ružan način o nekome. Gde je samo delanja na ružan i negativan način, već jednostavno i razmišljanje samo je ružno delo. Bog želi da nas očisti. U raj neće ući ni jedna jedina prljavština, znate, ništa od toga. A ovo je idealna prilika za svakog od nas koji je doživeo ove momente, znači da mu Bog daje priliku. A Ramazan je posebna prilika, jer Bog kaže u Kur'anu Saumu li wa ana ajzi bih, je post je moj, ja ću za post posebno nagraditi. Da. Tako da mi pozivamo ljude, kao što je naređeno i narodima pre nas, i nama se naređuje post. Post jeste, ili postenje jeste poštenje.
Znači, i ustezanja od nekog htenja pohotnog. Aha. A da vas pitam, kako igra to, kako izgleda to poštenje za, ja pretpostavljam da mi to svi znamo, ali eto da nam vi kažete u ovim danima Ramazana. Pa to je, tu se pokazuje, mi kada postimo, mi saosećamo sa oni nemaju. Uh-huh. Tu se najviše pokazuje ona doza ljudskosti, gde mi u momentima kada ne želimo da stavimo tu kapljicu vode, a ona nam je na dohvat ruke, želimo da se saosetimo sa onima koji nemaju, želimo da vidimo, želimo da poslušamo svoga gospodara koji nam je rekao da je najbolji ibadet, to jest najbolja molitva jeste suštinski post. Mm-hmm. Najiskrenija je, jer vi možete da uđete u neki tamo špajz i da se najedete ako je do ljudi. Mm-hmm. Ali nije stvar u odnosu samo do ljudi, već pre svega u odnosu sa svojim stvoriteljem i stvoriteljem svega stvorenog na zemlji. No. To je taj odnos i tu se gradi, tu se oštri to poštenje, što bi rekli. To je ono što nam treba kao trening za celu godinu koja sledi posle toga. A mi danas vidimo koliko se čovek uzoholio, koliko je čovek zaboravio Boga, pa kaže ja i moji 10 prstiju smo. Mm-hmm. zaboravio je da su mogli biti 9 prstiju, mogli su možda i ne biti. Mm-hmm. Moglo ih je i ne biti da Bog nije hteo. Mm-hmm. Moramo se vratiti. Bog nas je podsjećao, vidite, mi smo zaboravili da smo Adamovog porekla. Mm-hmm. Pa nam je dao potop u vreme Noja. Mm-hmm. Pa na toj lađi je bilo 13 ljudi koji su poslušali. Sve je bilo potopljeno i sve je završeno, uništeno. Kataklizma za ceo svet, ali tih 13 je preživelo zato što je slušalo Noja koji je imao vest od Boga. Mm-hmm. E od tih 13 ljudi koji danas su, to, tih 13 ljudi su i tvoj Boško i moji rođaci bili na toj lađi. Da. E, ja hoću ovo da pitam, osim te discipline, ovo što ste rekli, tu je taj špajz, pa može da se uđe, da se uzme šta treba, ali je disciplina tu da nam kaže nemoj, sad trebaš da pokažeš i sebi kako si čvršći i bolji. Mene mnogo zanima ta ideja da misli budu čiste. Imam ideju da i ovde kod nas i kod vas i svuda imam utisak da broj onih koji bi se zakljeli da su vernici, da poste, da poštuju Ramazan i tako dalje, da ih je sve više i više. Ali nisam siguran da smo bolji, suštinski da smo bolji. Šta kažete u prilog tome? Pa to ćete videti na ulici. Ako vidite da u jednom tramvaju napastuju jednu devojčicu, a da niko ništa ne preduzima, mm-hmm, onda vidite kakav vam je i post. Mm-hmm. Onda vidite kakva vam je molitva. Molitva postoji da bi nas učinila boljim ljudima. A ne da udaraj mujo ti koliko hoćeš, prijatelju, ja sam se umorio. Stvar je ta da se mi sa svojim, da se setimo stvoritelja svoga. To je onih 4 S koje stalno pretvaramo u samo sloga. Sloga je divna stvar, ali sloga sa Bogom pre svega treba da postoji. Kako bi sloga... Znači, to je ta pomirenost sa Božjim određenjem. Dao nam je snagu, dao nam je um da razlučimo i da razumemo i da neke stvari na pogrešan način definišemo i da ih usmeravamo i da svoju decu na jedan ružan način odgajamo. Nije, mi moramo... Ne može biti vernik onaj koji se samo moli Bogu.
molitva Bogu podrazumeva činjenje dobrih dela, odvraćanje od zlih. Ne trebamo mi da čekamo Šapića da nam dođe na nam skloni kao gradonačelnik. Ako je deo moja, ja trebam nešto da uradim kao građanin toga. Da. Kao komšija. Mi moramo da budemo aktivni u svemu. Da. Ne možemo, mi smo se jednostavno pretvorili u one koji samo negde da imamo benefite, a da ništa ne radimo po tom pitanju. Da. Ne može se Bog prevariti. Njemu se sve vraća na kraju kraja. Da. Ja se nadam da evo i ovo što sad radimo i što želimo nekako da podržimo i naše prijatelje i sve one koji nas gledaju, a sad su u procesu Ramazana, govori u prilog tome da želimo da budemo i bolji jedni s drugima. Od kad do kad traje Ramazan i kad ide taj kraj koji govori u prilog tome da se čestita i da idemo ka jednom slavlju? Danas je prvi dan Ramazana. Ove godine Ramazan će trajati 29 dana, znači da će 21. aprila bi trebao da bude prvi dan Ramazanskog bajrama, koji je znači 22. aprila. Tačnije, obavestit ćemo u svakom slučaju, jer tu se gleda, znači, mesec da li će se pojaviti, ali u svakom slučaju 21. april je po sada ovo merenju astronomskom je prvi dan Ramazanskog bajrama, što znači završetak Ramazana je 20. aprila, zadnji dan. U svakom slučaju, to što vi radite, Bog vas pomogao, dragi Moško, i ovo što želite da učinite, vidite, imate i vi u jednom delu imate nagradu postača, onoga koji posti. Ako kazujete, ako nahranite gladnoga, ako nahranite postača, recimo, imate nagradu postača. Mogu da vam se poverim? Mogu. Ja nisam od onih koji poste, ali poštujem, ali poštujem. Ja pre svega volim. I sad, kad smo već kod toga, da vas pitam jednu stvar. Šta za vas, izaći ćemo sad malo iz ovog ovde frejma, šta za vas znači Partizan, fudbalski klub? Pa znači mi sportski klub, dobar klub, odličan klub, volimo ga. volimo mi Zvezdu, volimo sport u svakom slučaju i to evo ova moja kapa je, vidiš, crveno-bela, a ja ovde bliže srcu mi je crno-belo. Vidi, sve razumem. Da, mi želimo jedinstvo u sportu i da sport ne izgubi smisao, znate. Ja vam želim svu sreću, zdravlje. Želim da, nadam se da je ovaj razgovor bio u prilog svima onima koji sada vole, žele da podstaknu ljubav, da podstaknu razmišljenje. Čekaj, jesi ti ono beše sa Dorčola? Jesam, kako nisam. Kako nisam, kako nisam. Kako nisam i tu... Ko je ono boja tu blizu? Znam ja i boje. I moram da kažem, jedan od prvih domaćih zadataka kada sam išao u školu Miki Alasa, to je bila škola Pera Popović Aga tu, je bio prvi, drugi razred. Ja sam krenuo u tu školu. Da, treći, četvrti razred, imali smo domaće da dođemo u džamiju tu, blizu, da vidimo kako je, da napišemo domaće, da vidimo da se nekako... da vidimo kako to i tako da ja sa tom idejom da treba da se volimo, da živimo jedni sa drugima, da poštujemo jedni druge, da podržimo istinsku želju da budemo bolji, sa tom željom bi bio i danas razgovor sa vama. Bog vas pomogao i sve najlepše podario i neka su sretni praznici koji nastupaju i hrišćanski i jevrijski
i islamski, i da ih zajedno u zdravlju, bereketu, obeležavamo i da se družimo. Tako je. Jer ta snaga koju nam Bog daje, daje nam kroz jedinstvo. Mm-hmm. Jednim sa drugim. Da. Jednim sa drugim. Hvala vam puno. Bog vas pomogao. Hvala vam puno. Hvala Bogu. Sve... I vi zdravi bili. Svako dobro. Također. Sve najbolje. Hvala.